ponašanje i u koje bi trebalo da bude srž našega života, jer praštajući mi postajemo, poštujući duh praštanja i ulazeći u duh praštanja, mi postajemo kao onaj koji oprašta, odnosno postajemo kao sam Bog. I ovde, metaforički rečeno, i ovaj car je u stvari sam Bog i duh, duhovi koji se pominju su u stvari ljudski gres. Da se samo napravimo jedan uvod pre ovoga, neposredno u tekstu Evanđelja, Petar je pitao Hrista koliko puta da oprosti bratu svom. I onda navodi i kaže da li do tri puta. Jer i u jevrejskoj tradiciji, bilo je u rabinskoj jevrejskoj tradiciji, bilo je propisano da može jedan čovek drugome da oprosti tri puta. Međutim, Petar sluti da bi taj broj mogao biti veći i kaže da li do sedam puta. Međutim, Hristos potpuno radikalno tu menja i kaže 70 puta 7, odnosno s obzirom na savršenstvo broja 7 kakav ima u jevrejskoj kulturi, to je značilo beskonačni broj. Jer kada bi smo brojali nekome broj koji koliko puta mu oprostimo, onda bi to bio interes, u stvari samo bi čekali povoljan moment kada bi mogli da ga kasnimo za svoje grehe. I sada metaforički se priča o caru kome duguju jedan njegov sluga, duguje 10.000 talanata. Samo da ne bude zabune, talant nije isto što i današnja reč talent, ne znači isto, jer je bila platna jedinica i označavala je oko prosek, od prilike u antici, oko 33 kila srebra. Što znači da je to bila prilično velika suma novca puta 10.000, da ulazim u te. To je očigledno i jasno svima da čovek, ako ima normalna primanja, treba će mu nekoliko desetina, možda i stotina godina da zaradi taj novac. Znači, nije mogao nikako da mu vrati taj dug i kada mu ovaj gospodar, kada on padne ničice pred njim i kaže sačekaj me malo, vratit ću ti, iako naravno i sam je svestan toga da mu nikad ne može vratiti toliki novac. Gospodar oprašta i kaže potpuno velikodušan kao što i Bog oprašta naše grehe i daruje mu potpuno slobodu nad svime. Naravno, ta sloboda je sloboda od svih naših voljnih prestupa koje činimo, svih naših uvreda koje nanosimo drugim ljudima, voljnim lošim odlukama, našim, pa nekad i nesvesnim, ali uglavnom svesnim, koji nanosimo rane svojim bližnjima i naravno, ako tražimo oproštaj, onda ćemo to i dobiti. Međutim, kako ovde tumači kažu, sloboda, ukoliko nije vezana sa ljubavom, ima jednu vrlo nezgodnu osobinu, a to je da postaje destruktivna. I taj isti sluga komu je sve oprošteno, nailazi na svog jednog drugara koji mu duguje 100 dinara, odnosno 100 dnevnica. To je nekih otprilike jedan denar ili dan je otprilike bio 3,5 grama srebra, odnosno to je u stvari plata za dan, znači 100 dnevnica je dugo. I ovo isto pada pred njim i traži oproštaj, međutim on ne želi to da uradi, da mu oprosti, već ga baca u tamnicu i šalje ga u dužničko ropstvo, u stvari ne bi li ovaj nekako uspeo da mu otme taj novac i da vrati. Međutim, kada su ljudi čuli šta se dogodilo, oni su caru, odnosno samom Bogu nisu morali da je kažu, jer Bog sve znao, naravno, i zove i kaže, zli lenji slugo, pa zar nisam tebi oprostio da bi ti mogao da oprostiš svom dužniku i svom prijatelju koji ti je naneo neko sitno sagrešenje, odnosno, verovatno, neku sitnu uvredu, metaforički rečeno, ovaj nije mogao da mu oprosti. I onda ga baca naravno u tamnicu, dok ne vrati sve ovo, jer naravno Hristos je u Svetom pismu rekao kakvom sudu sudite, onakve će se suditi, kakvom merom merite, onako će se i vama meriti. Tako da, poučen i ovom pričom, moramo da znamo da moramo da je praštanje, mora da bude dvosmerno, i ako želimo da Bog nama oprosti, moramo i mi da praštamo, i ako želimo da budemo, najkraće rečeno, hvala hrišćani, moramo da praštamo ljudima sagrešenja, njihova, oni koji nama učine, jer ako to ne radimo, prosto ne možemo se tako zvati. Neka je divan Bog u svetima svojim koji nas uči praštanje, uči duhu praštanje, jer praštajući mi ulazimo u blagodat samo biće Boga, odnosno postajemo bogovi po blagodati, odnosno oni koji praštaju, odnosno sami, da dobijamo samo
po blagodati dobijemo samo prirodu Boga. Da ste živi, zdravi, tvoj.